Tehnička škola u Pirotu popunila je svih 6 smerova i u novoj školskoj godini imaće 177 učenika. Slobodnih mesta za upis u tehničku školu u drugom upisnom roku nema. Upis učenika moguće lično ili elektronski na portalu e-uprave. Roditelji i zakonski staroci mogu da svoje dete upišu od kuće. Postoji portal koji se naziva e-uprava i na tom sajtu roditelji mogu da pronađu sajt e-upis. Na tom sajtu oni treba da naprave svoj nalog i da popune formular. Na kraju popunjavanja te prijave dobit će obaveštenje da je prijava prošla. I to je to, mnogo lakše nego da dolaze u školu i da se izlažu riziku, mada smo mi preduzeli apsolutno sve mere bezbednosti. Početkom nedelje direktor tehničke škole Milan Božić potpisao je ugovor sa Vladom Srbije za kupovinu CNC glodalice. Vrednost ove donacije je 21.000 evra. I time je smer tehničar za kompjutersko upravljanje u potpunosti opremljen kao što vrlo malo škola u Srbiji ima mogućnost za takvom opremom, industrijskom. Znači, to nisu didaktičke mašine, već prave industrijske koje se koriste u fabrikama. To nije jedini način opremanja tehničke škole. Grad Pirot je uplatio 740.000 dinara, to je nešto više od 6.000 evra, što ćemo da utrošimo za kupovinu računara, jer je cilj da u tehničkoj školi svaka učionica ima brzi internet, računar i video BIM, što će podići kvalitet nastave. Pre nekoliko godina je 800 metara kvadratnih dograđeno i adaptirano, sad sledi tender za opremanje tog prostora. Za adaptiranje škole je utrošeno oko 300.000 evra, a za taj tender za opremu se planira 70.000 evra i to je bilo u postupku pre korone, to je prolongirano, ali će se desiti. Tehnička škola Pirot postala je nacionalni resursni centar kompetencije za celoživotno učenje, odnosno centar za obrazovanje odraslih. Za opremanje ovog centra biće utrošeno oko 400.000 evra, kaže Božić, i nada se da će se uskoro početi sa njegovom izgradnjom. Tokom letnjih meseci profesori tehničke škole iskoristit će vreme da organizuju online nastavu kako bi bili spremni za početak školske godine ukoliko epidemiološka situacija ne bude povoljna i učenici ponovo prate nastavu elektronskim putem.